Da, snimim njih. Ja otišao i došao vada. Ovi... Ali, Andrović. Doći u Čačak, a ne posetiti kafe Žoc i ne popiti... Vidite gdje ove... Klub navijača Žoc, klub navijača Žoc 0-10. To je odmah ispravki i ne popiti Žoc pivo i bi bio veliki greh. Ali evo, za početak, ja sam to i te odmah Biska da te pitam, ne treba bar tebe posebno predstavljati, šta tu ima novo, znači prerasli ste u klub navijača? Prerasli smo u klub navijača, držali smo ovaj lokal ovde, ti znaš, upućen, pa smo to ostavili, sad smo ovo registrovali kao klub navijača KK Partizana. Inače se zove tako klub navijača KK Partizan, Žoc 0-10. Znači, a šta znači 0-10? Čekamo 10. titulu. Evropsku. Evropsku, hvala Bogu. Zato se zove 0-10. I družimo se baš ovde, fantastično se družimo. Čak imamo unutra i kujnu i sve živo, družim, grobarski lokal, ali i prijemo malo i ove protivnički tabar, svate sve. Bez peckanja i šale nema ničega, naravno. Ali mi smo svi drugari tu i družimo se baš fino. To je to što ti kažem. Vidjeli smo ovih dana za vreme turnira i navijače iz Kraljeva, iz okoline, iz čitave Srbije, da dolaze ovde, da svraćaju i da popiju pivo i da se druže. Evo čuli smo, dobro, Željko je ovde, ne možemo reći gost, Željko je ovde redovna pojava Vlade Androvića, ugostili ste i Zorana Savića. Ugostili, danas su mi dolazili Vlade Andrović i Zorana Savića, a dolaze je Vlade i sinoć, ja sam otišao, malo smo popili, bilo je druženje, lepo i vidosi, bilo je baš, bilo nam je grobara iz Beograda, iz Kraljeva, iz Kragujevca i još tako, bilo, baš bilo je fino. A Željko nije došao, čuo sam se sa njim, nije došao, otišao je u Lego, vamo nek protivničkog tabora, mislim onog, ali doće. Inače, kad dođe, stano dolazi, tu je on. Dobro, tu su ljudi iz borca. A normalno, brate. A dobro, ljudi iz borca su, da, protivnički tabor, znači oni ovaj, to je crve, malo su obojeni. Zbog boje. Zbog boje, da. Ma šalim se, Žim, ima istine malo, ali to je to, brate. Lepo druženje, gledaju se utakmice, uvek lepe fotografije na zidu, evociranje uspomena. Jeste, pa skupljamo se, gledamo stanu, pogotovo sad ovo evropsko prvenstvo, jedva čekamo da počne i Partizan i ovo je Euroliga, gledamo sve što se tiče sporta, imamo tu dve klubovske, gledamo, družimo se, malo popijemo, baš se družimo ovo kako treba. A što se tiče, nisi me pitao za turnir. Reci sam. Evo, za turnir, to što je došao Partizan, to da zahvale Željku, stvarno, pošto je čovjek igrao ovde, tamo, vamo, nije to neki kvalitet turnira, ali nema veze, turnir je humanitaran, to treba da se ispoštuje i treba da dođu svi da gledaju to, da ja ne idem odavno, ne idem već mnogo godina, nije bitno, ali bi kupio kartu, sad kažem, ovog momenta i dao bi nekom detetu i ono idu da gledaju tako. A drugo, samo imam jednu zamerku, što nije pozvan Žele, koji je posle borca najstariji klub ovdje, to je mala razlika, godina, ne lupam, i sam, pošto je nekad postojalo, jak borac, jak Žele i obrnuto. Sad se tu pojavljuju neki klubovi, mislim, nema veze, to nek se pojavljuju, sad je sve to interes, ali je Žele iznedrio mnogo, mnogo igrača. I reprezentativnih i sve, znači, stvarno je žalostno što nije Žele tu, pogotovo što je to humanitarni turnir. A Žele ima mnogo navijača. Ima sigurno uvek, ima u svakom momentu 1000 ima navijača. 1000 bi njih došlo gleda utakmicu. Veruješ mi, tvrdim život. Jer ja navijam, ja sam bio i Borče navijač i vođa i sve, ali sam i Žela ispoštovao isto maksimalno koliko Borca, toliko Žela. To sve moji drugari. I zato mi je to malo krivo, ali eto, nek bude tako. Evo, gledamo jednu od flašica Žoc piva i bar meni najviše pitanja u emisijama i ovako na društvenoj mreži stiže gde može i kako može da se nabavi Žoc pivo. Sad može da se nabavi preko interneta, ima, napravili smo tu, to kao zove to grupu, neku tamo vamo, ja se to ne razumem, i može se poručiti preko interneta, ima na Žoc, zove se Žoc 010. A 0-10, rekao sam zbog čega i može tu da se uđe na internet i da se uđe, da se uzme pivo, da se naruči pivo. Imamo koliko hoćeš. Ove godine te čekam u areni, viđen si na Euroligi, ili tako? Da,
Kako nisam, Željko mi je uzao karte, nisam ja uzao, Željko karte. Pitao me da izaberem, uzao sam neke nako, znaš, ono, familijarne, a pogrešio sam, nisam uzao luo, 480.000, malo da me tamo... Kad već Željko uzima da uzmete. Da uzme, brate, tu i da uživo. Ali bio si skroman pa si uzao. Tako nisam, on mi i prošli put završi, ja volim malo da se šalim. Naravno. Željko je naš drugar i... Želimo sve najbolje o ovome i sad opet kažem da nije došao Partizan, ja ne znam kud bi, možda bi se i ugasili. Pošteno. A tu je naš komšija, evo ovde, stane preko puta, ostaje Mijajlović, koji je isto dao mnogo, mnogo je doprineo za Partizan i Željko i Savić, normalno, bez njega, to je, on je genij, on je čovjek u ovom poslu, rođen je za ovaj posao. A mi znamo zbog čega. Gde je sve igrao, gde je bio direktor kluba i tamo vamo i reprezentacija, sve i divan čovjek, divan čovjek, divan. Biska, za kraj želim ti puno zdravlja, da Žoc pivo što više ljudi proba i da se radujemo u areni. Hvala tebi, želim ja tebi isto puno zdravlja i puno uspeha s Partizanom, da imamo svi zajedno i vidjet ćemo se, hvala Bog, Partizan je naš. Thank you.